pokrali sve fabrike, opljačkali. Otišla nam je i Crna Gora, proglasili su nezavisnost Kosova, da su oni sve vreme ćutali. I sve to koliko su ćutali, danas bi meni da stole pamet za sve ono za što su oni krivi i za što su ćutali. A ja za sve to kažem, nema problema, natovarite na leđa još više. Natovarite, izvući ćemo zemlju iz svih problema. Izvući ćemo zemlju i hoćemo normalnim putem. Hoćemo na racionalan, normalan, ozbiljan i odgovoran način u budućnost. Hoćemo da ne prodajemo maglu ljudima, nego snažnija, jača ekonomija.